Danas je svjetski dan kafe, a Marina je otišla pije čajeve. O, Marina, znaš šta valja, brate, od kafe ti skoči adrenalina, čaj te malo smiri. E, ali ovo nije regularni čaj. Marina je bila da pravi neki prečudni čaj, nešto, nekakvi sastojci, budilo. Ne taj čaj. Nego nešto, neki sastoj, nešto kao nije čaj od nane, nego ima tu neki drugi tripovi. A sve o svemu, pošto ni ja ne znam o čemu se tačno radi, predrage, što bi ti reka, predraže. Marina predrag. Marina predrag, spremno. Poštovanje, dragi gledalci, moram nešto da vam kažem. U posljednje vreme dosta razmišljam o čaju jer sam prestala da pijem kafu i potpuno sam prešla na čaj. E sad, ja sam nekog ko zaista voli i tu tradiciju čaju pet, i čaj sa mlekom, i čaj sa raznoraznim stvarima. A nedavno sam otkrila nešto što me potpuno fasciniralo i raspametilo. Naime, bubble tea boom. Vrlo specifična stvar, vrlo šarenoliko, vrlo zanimljivo i rešila sam da vam to baš danas predstavim. Sada idem unutra da vam objasnim o kakvom se čaju radi, kako se on priprema i kakve sve mogućnosti šareniša imate. Vežite se, polećemo! A dragi gledalci, kao što sam vam već rekla, dakle, vrlo zanimljivo mesto i vrlo specifičan čaj. Jedan mladi gospodin otkriće mi šta je to bubble tea. Dakle, imamo prilike da vidimo razne ovde šarene stvarčice, ali hajde da kažem ljudima koji zaista prvi put čuju za nešto ovako. Šta je bubble tea? Pa, bubble tea je korejski taj specijalitet, dakle, pije se uglavnom u Aziji. To je originalni kao crni mlečni čaj sa tapioka kuglicama koje možete ovdje da vidite. Aha, ovaj... čekaj, da mi objasniš. Tapioka kuglice, šta je tapioka? Tapioka je prirodni žele, znači mi ga tu pravimo, on u principu samo poprimi ukus hrane ili pića u koju se ubaci i ima tako čudnu teksturu, dakle mnogo je više gnjecav nego što su žele ili bobe koje pucaju u ustima. A ovo tu šareno, to je već, ajde da kažemo, američka verzija ovoga svega, da. Tu imamo žele, to su te tračice, ovaj, koji su malo mekši od klasičnih žele bombona koje možete da kupite u prodavnici. I imamo te popping bobe koje su zapravo ono zbog čega nam klinci i dolaze, jer najzanimljivija stvar kod njih jeste što one puknu u ustima i onda taj sok koji je u njima, vi imate taj ukus u ustima. Aha. E sada, dakle, tu imamo, kako sad sve to funkcioniše, samo pravljenje svega toga. Da li se pravi kao običan čaj pa se tu ubacuju? Šta tu sve može se ubaci? Mi u ponudi imamo dakle dvije opcije što se čajeva tiče. Prva je bistri čaj, druga je mlečni čaj. Dobro. Mlečni čaj, dakle, pravimo ga sa krimerom, to je s mlekom, dok bistri pravimo sa crnim ili zelenim čajem. Aha, znači mi u principu skuvamo ovaj čaj, ne traje nam uopšte ta prva runda, nego moramo po jedno 5-6 puta dnevno da ga kuvamo. Znači nije lak posao. Pa nije ni težak. Najgore je kad tako, pošto radimo sa klincima i onda kad dođe tako grupa od 20 klinaca, ajde objasnite vi njima da će čaj biti gotov za 13 minuta. Onda je, a jel sad, a kad će, a jel gotovo. Tako da jedino je to teško kod posla, ovaj, imati strpljenje za djecu koja dolaze ovdje. Ja bih ti sad predložila, ako bih hteo, da napravimo meni jedan taj bubble tea, da vidimo šta ću ja to da izaberem, ali uz tvoju pomoć da mi objasniš, da vidimo celu proceduru, dakle, dragi gledalci, imat ćete priliku da vidite kako se pravi bubble tea. Hajmo da počnemo. Šta prvo treba da izaberem? Hajmo prvo da se odlučiš da li hoćeš mlečni ili bistri. Uf, ne znam, šta mi je bolje? Mlečni ti je poput milkshake-a, bistri ti je kao sok, sad šta ti se više pije? Znaš šta, možda mlečni. Mlečni, okej, to nam sužava izbor, znači bit će lakše. Pa imamo manje mlečih ukusa. Ovako, meni lično što se od mlečih sviđa jeste divlja trešnja, zato što je ona od svih tih mlečnih koje imamo ili kisela, ostali su više manje slatki. A sad ne znam koje su tvoje preference. Znaš kako, inače volim kiselo, ali sada bih slatko, nešto sam u tom periodu. Možeš da probaš, ako nisi do sada, taj klasični crni čaj sa mlijekom i tapioka kuglama. Jagoda nam isto nije loša, ananas je baš sladak u slučaju da hoćeš nešto baš slatko. Ali imate nekakav mango ili tako nešto? Mango mlečni nema. Imamo mango u siru. Pa daj onda sirup, ajde. Izvinite gledalci, nešto sam neodlučila, da, ajde, rekao je da će mu biti lakše, pa ne mogu ni da zamislim. Klinci dođu, e, ja bih jagodu, ja napravim jagodu, e, izvini, ipak sam hteo malinu, ako nema veze. Znači, vi ste ljudi čeličnih života. To da mi u opisu posla, tako da navikne se čovjek, što bi rekla, ceca živiša, ne znam da li to smije. Sve navikne, smije.
Ništa, onda ćemo to, znači, bistro, ajmo da krenemo. Okej, znači, rekli smo za tebe mango. Da. Okej, trenutno, što se manga tiče ukusa, nemamo sam po sebi, ali ima tipa Sex on the Beach. Dobro. Ima multifruit, oba ta ukusa u sebi, dakle, imaju mango pored drugih ukusa. Šta je taj Sex on the Beach? Tu nema alkohola, nema, tako? Nema, naravno, pošto radimo sa klincima, tako da ne bismo ni smjeli. ali Sex on the Beach ide super sa tipa ananasom, naranđom, super. Šta bismo još mogli pomešati? To ćemo, Sex on the Beach, neka bude gledaoci Sex on the Beach. Ananas. Kako kaš? Naranđa ili ananas? Ananas. Da. Znači sipaš to, sipaš ananas, evo ga, to. Ja sam stavio naočare. E sad možemo da sad biraš crni čaj i zeleni čaj. Šta manje jako? Pretpostavljam zeleni. Pa zapravo je crni blaži, samo što mu je ukus jači. Ali da, manje onda, kofeine. A manje kofeina crni. Crni čaj kad se pomješa u kombinaciji sa, zato je crni mlečni kao zamjena za neku kafu, jer on kad se pomješa sa mlijekom, onda se aktivira taj kofein. Znači, kad sam prestala da pijem kafu, pa sam prešla na čajeve i onda mi je... Crni mlečni je super alternativa za to. Da. Sad, hoćeš manje slatko, više slatko, ovo je kao ta fruktoza koju izgledamo. Srednje neko slatko, ako može. Okay. To je jedinica. Aha, šta se tu događa? Pa samo ga zasladi dodatno. I to je to. A ovo ga već izmučka. Da bi se sve to fino sjedinilo. Stavit ćemo još jednu. Super vam je ta mašinica. Ovo je klincima generalno najzanimljiviji dio da se to mučka. Aha. I sad tu imamo asortiman boba i želeja. Dobro. Ajmo prvo bobe. Dakle, od boba što se tiče imamo višnju, dobro, nar, mango, marakuju, borovnicu i jagodu. Znaš šta, daćeš mi taj mango da želja mine. Okej. I sad biraš jedan žele. Imamo liči, ananas, mango, jagoda i zelenu jabuku. E, daj mi zeleno jabuko, nam je zelena, nek se vidi šareniš. Da. A i generalno nam je zelena jabuka i boba i žele jedan od popularnijih ukusa. Znači to smo stavili. Da, i sad ja sipam čašu. Ako neko traži led, to nemaš led, ako neko traži topli, ne imamo led uopšte. Dobro. I onda posljednji korak. A šta je to? Da zapečeti. Aha. Pošto uglavnom radimo sa klincima, u slučaju da se desi, ne znam, nešto da se obori ili tako nešto, onda se neće prosuti. Pa fenomenalno. I to je to. Tu su slamčice, sada možeš ti da izabereš neku koja se tebi sviđa. Jao, hajde. Upravo nam je stigla i poručbina. E pa super, aha, može znači i tako? Da, možete da naručite preko Volta, Glova i Donesi, tako da imamo sve te tri aplikacije sa dostavom. Mislim, Glova i Donesi su praktično sad jedna kompanija, tako da to je to. Da. Imate, svuda možete da nas nađete, samo ne znam kako funkcioniše za u kom krugu dostavljaju, to je jedino. Ali dobro. Ali ima da dostavljaju. Da, ništa. Hajmo da uzmemo plavu slamčicu. Okej. Hoćeš ti? Znaš, pa to je tvoj, ti treba da ga otvoriš. Dobro. Ja mogu da ti držim mikrofon. Pridrži mikrofon, da. Znači, oštri kraj. Čekaj, mogu ja to ovako? Evo ga. Tu je! E sad kako, zabodemo? Slobodno, zamisli da je neko koga ne voliš. Opa, ja da imam. Imam takvih. E sad ovako, ja ću to da probam javno. Dakle, gledaoci, sada je taj trenutak istine. Ja ću probati moj fantastični čaj i reći ću vam šta se događa. Jesu dobre bobice? Fantastično je ovo. Sad, dragi gledaoci, da vam objasnim jednu stvar. Kada dobijete gotov proizvod, fantastičan je, moram da kažem. Dakle, poenta svega ovoga što smo mi ubacili unutra jeste taj dodatni ukus. Vi to tako žvačkate, to izlazi, predobar je ukus. Znači, dođite slobodno ovde, ja moram tebe se zahvalim. Ništa. Fenomenalan je čaj i vrlo, znači, odlična inovacija, mogu kažem, u svetu čaja. Mada, koliko vi već postojite? Ovaj lokal konkretno 5 godina. No tako. Da, sad... Koliko generalno bubble tea kao izum postoji, to već ne znam. Ostane, to će ostati misterija. A ko vam najviše dolazi? Rekao si najviše deca? Najviše deca, to nam je bukvalno, to su nam klijenti. Klinci uzrasta od 4 do, pa boga mi ih ima i koji su odrasli ovdje, koji već sad imaju po 24-5 godina, ali i dalje nađu vremena da dođu.
Tako da mi smo i generacije izveli što se toga tiče. Jer oni nekad znaju, sad roditelji nek ne gledaju, pobjegnu iz škole pa dođu tu kod nas malo na čaj. Ali dobro, tako da ima. Iskreno ti kažem, ako, kad bi mi dete bežalo iz škole, ja bih voljela da joj ovo bude izbor. Hvala ti.